U današnjem programu govorit ćemo o jednom problemu koji postoji u našem društvu, a i u društvima širom sveta. Taj problem postoji po istom obrascu, na pitanju je problem narkomanije. Postoji jedna zapovest u Bibliji koja kaže: kad vidiš da se proliva krv tvog bližnjeg, nemoj da stojiš sa strane da gledaš, nego skoči i pomozi. Danas vidimo da se narkomanija širi kao epidemija, da veliki broj ljudi umire od ove pošasti, ljudska krv se proliva potocima, a ne vidimo da neko diže glas protiv te pošasti, ne vidimo da ima hrabrih ljudi koji smeju da progovore o ovome. I evo, u skladu sa tom biblijskom zapovešću, postoji jedan čovjek koji ima hrabrosti da na tu temu progovori. Ja, evo, bavim se medicinom više godina, ali do sada nisam imao priliku da sretnem čovjeka koji sme da progovori u kameru i da kaže šta se radi na toj prvoj liniji fronta narkomanije. Sa nama je čovjek koji je konzumirao drogu, koji je bio u celoj toj priči i koji je bio u poznatom centru za lečenje od ove opake bolesti zavisnosti u centru Crna Reka. Čovjek je zdrav, oporavio se, čak ima i planove da on nešto po tom pitanju učini da pomogne drugim ljudima koji su u ovom problemu, i ako da Bog da se nešto uradi i po tom pitanju. I ono što je najvažnije, čovjek je otvoren da progovori o svemu ovome, bez dlake na jeziku, i ja mu se zahvaljujem što, i zahvala sam Bogu što postoji takav čovjek koji će reći, kao neko koji je bio u celoj priči, šta tu postoji, kako to funkcioniše i kako je moguće rešiti ovaj problem. Evo, za početak možda nam se predstaviš, kako se zoveš. Vladimir. Znači, Vladimir Palović. Vladimire, reci mi za početak, da krenemo, znači, od početka, ono što će interesovati onaj koji gleda ovaj program, kako se postaje narkoman? Gde ljudi, dakle mladi ljudi, dolaze prvi put najčešće, po tvojom mišljenju, u kontakt sa drogom? Da li su to škole, da li su to kafići, diskoteci? Kako se ulazi u celu to priču, ovako vi iz tvoje perspektive? To je uopšte iz moje perspektive bolestan sistem. Od malena bolesni crtani filmovi za decu, posle toga bolesni filmovi koji nam se plasiraju, pa pogrešni idoli u novinama, ne znam, ja dok sam odrastao, Pnele, Arkan, oni su bili glavni idoli koji su, ne znam, i švercovali tu sigurno drogu i šta su radili, ne znam, ali uglavnom oni su plasirani na tim naslovnim stranicama, odnosno sportiste nekog naučnika koji je, ne znam, izumeo nešto novo, koliko bi imao učenih pametnih ljudi, oni su plasirali nama te kriminalce i narkodilere i ne znam nija šta, kao sledice neke borce za pravdu, za, eto, tako sam vremenom pogrešna ta ideologija u mladosti, u odrastanju, i dovede do toga. A reci mi, ti i tvoji prijatelji koji su konzumirali drogu, gde ste vi prvi put došli, gde ste prvi put nabavili drogu? To bilo u školi ili ne u kafiću ili... Ne, ne u školi, nego noćni život. Noćni život, noću spavaš, noću živiš, danju spavaš, noću ništa lepo ne može ti se desi. Mislim, može, ali to je mizerno koliko lepote ima dan, dnevna svetlost, priroda, sve. Noć je mrak, sivilo. I onda u tim kafićima ima ponuditi. Nađeš u takvom društvu, ja sam bio uvek tako negde na margini. Volao sam da se ističem, ja sam krivicom, 90% je moja krivica. Ali ima to što ono samo čekaju i tutno ti, ne treba tu puno. Nisam jedin, sad sve više i više ima toga. Više omladine, više svega. I to što se obično kreće tako što onako društvo ti to probaš i onda se naučiš, tako? Da. Nesvesno to uradiš, tako jednostavno. Nesvesno kroz filmove gledaš sve neke besna kola voze, face, drugiraju se, šmrču, i onda ti ajde ja da probam, da vidim ja šta je to. I sa čim obično, jel obično mladi krenu sa, ne znam, marihuanom ili... Da, marihuana, prišto točno marihuana ima su, nema kome slučaja, znam ovo današnju molinu. Ne znam šta će biti za par godina, ali u moje vreme to nije bilo tako rasprostranjeno. Ovo je strašno sa šta se dešava na svakom ćošku, ima i sve više i više ima. Sve više i više. I onda s marihuane se kreće na malo teže, tako? Da. I šta je onda idu na, šta se onda, kokain, heroin? No, najprije točno su sad LSD, to je ne LSD, nego ekstazi. Ekstazi, on je najjeftiniji, za 200-300 dinara je tableta,
200 dinara, to je kutija cigara. Ili piće u kafiću, za 200 dinara ima da se nadrogira. I onda mu vremenom to je veoma slabo, to mu ne bude dovoljno, pa luta po 3, 4, po 5, 6 ih eksazira. Odjednom, ne bih da smo podrektali, pa ću ćemo tako se sjeti. I onda ovaj, vremenom to, vremenom, koji sportista tako nabija kondicija. I onda sa ekstazija ide dalje na... Ide, da, da. Na da nema tu pravila. Nema pravila. Obično završeno heroinom, pred i kasnije heroin je zadnja stanica. Zadnja stanica. Heroin je to što je... Reci mi, ti si probao marihuanu. Da. Možeš da mi kažeš kako izgleda, znači, tvoj opis? Ovo će gledati ljudi koji nikada nisu to probali, a koji se dvoume, na koji se vrši pricak. Kako izgleda to kada se konzumira? Kakav je osjećaj? Sigurno da je drugačiji osjećaj konzumiranja marihuane u odnosu na heroin. Jeste. Znači, kakav je osjećaj, evo da krenemo sa marihuane, pošto je to kao najblaža droga, iako duvan i alkohol su takođe droge koje su legalizovane, ali evo, na primer, marihuana, šta je tu to što izaziva zadovoljstvo? Kako je to osjećaj? To nije halucinogena droga, to je droga koja... Euforija neka, euforija, ne znam, ko teles, otko znam, evo, prilike tako. Ko teles. Sve ti je, da, baš ko teles, bukvalno kao teles, sve ti je smiješno. Sve ovako ti neko pokaže prstom, ti se smiješ kao budala, znači totalno uskomešano osjećanje, prespojiti valjda te, da, da, ne znam, osjećanje, sve ti si to... Znači u stanju si euforija? Ma da, euforija totalno, da. Okej, a kakav je osjećaj sa... E, ali sad sledeći pitanje, kad prođe dejstvo marihuane, znači kad prestaneš da pušiš, da li onda dolazi neki osjećaj onako te skobe, odvratnosti? Da, gladan si. Znači, abnormalno ti se traži slatko, jedeš nenormalno slatkiše, spava ti se, posle toga kad ti nenormalno jedeš, onda ti se spava, prejedeš se. Ne imaš osjećaj, gubiš osjećaj za vreme i prostor za sve, baš. A da imaš potrebu za novom cigaretom marihuanu? Da, konstantno, to vremeno se povraća, ti bi vremenom teo da non stop budeš u toj početnoj euforiji koja ti se prvi put desi, ali to nikad više ne doživiš i postaneš teo. Postaneš tela i onda ti treba nešto jače, tako? Baš tako. I tražiš onda konstantno za tim, tražiš novu, pa novu istražuješ nove, i nove, i nove, i nove droge, na kraju ovaj dođeš do heroine i zlo. A reci mi, ekstazi, šta je osobina, jesi to konzumiran? Sve sam konzumiran. Sve si konzumiran. Reci mi, šta je kod ekstazi, kakav je to osjećaj? Ekstazi ti da toliko snagu da je to nevjerovatno. Znači, izdržljivost, ali to je prividno samo zato što ti svoje telo uništavaš, ti svoje telo, on ti u glavi da to, da ti umisliš da imaš tu snagu, ali u stvari je nemaš. I vremenom ti toliko istrpiš i istrošiš te energiju iz tela da jednostavno kolabriraš. Znači, kad prestane dejstvo ekstazija, ti onda si... No, onda si šlogiran kosom. Naprimjer, kad bi ti uzeo, naprimjer, sad možeš da poneseš 20 kila, popiješ ekstazi, ti možeš 60, ali koliko dugo to možeš i ti kako popiješ novi ekstazi, ti možeš sve više i više i više, jer on samo tap i to je to. Kad prestane dejstvo ekstazi, onda si u haosu. Si umoren totalno, zato što si ti preopteretio svoje telo. To je isto kao auto, da ubaciš u prvu brzinu i da voziš od Pančeva do Novog Sada. Auto će da prokuva, da zakuca, da ostane bez ulja, da kad ostane bez ulja, onda zakuca mašina i slikovite ulje. Da li posle ekstazija čovjek ima potrebu za novim ekstazijem ili... Da, konstantno. Svaka žurka od tebi, bez te droge, onda ti je sve monotono. Nekako ti je sve čudno. Nije ti ni do čega. Ti izađeš na to isto mjesto, može isto tako lepo da ti bude i bez toga, ali tebi jednostavno nije. Ne znam zašto i zbog čega. Evo, mene sad da bi došao sa motorom, što se vozi motorom po suncu. Lepo mi je, srećan sam, kao da sam, ne znam, uzao... Ne znam šta je da, ali to je priroda, prirodno to je jednostavno život koji je to pravo osjećanje osjetiš, ono ti otupe osjećanje od onoga. Ti tražiš neke stimulanse s polja, a sve to imaš iznutra, ti imaš to u sebi, sve to samo stimulan, aktivatori što se kaže, što ti, te zone u mozgu što ti bude da ti da te osjeti euforije, to je sve prirodno, ali ti sa tim drogama, one samo aktiviraju to i one vremena, na primjer, ti istrpe taj endorfin, osjeća hormon zadovoljstva, ti istrpe toliko da tebi jednostavno više ništa nije zanimljivo. Jer on ga veštački crpi, ti se ne raduješ stvarno, pravim vrednostima, na pravim stvarima u životu. Ne raduješ se, ne znam, što si vidio lepu devojku, što je hrana, ukusna,
ne znam, jednostavnim stvarima u životu koje bi stvarno trebalo da te radaju. Ovo te veštački iznječi, ko kad istrediš sunđer, iznječi ko kad istrediš sunđer, tako ti sedi taj hormon zadovoljstva i tebi više ništa nije zanimljivo. I traži ti se iznova i iznova, jer on to ponavlja, ali sve više i više cedi. I onda na kraju kad istredi skroz, rezultat je jasno. Da, pa jeste, istraživanje jasno pokazuje da postoje prirodni mehanizmi kako mogu da se luče hormoni zadovoljstva, nisu potrebni ovi štetni, destruktivni, jer ono što je i osobina, da kažemo, kada na prirodan način postaknemo zadovoljstvo, a Bog je stvorio čovjeka da bude srećan jedino ukoliko nastoji da drugima čini dobro i da drugi useći ako uživa onome što je zaista Bog dao, onda čovjek nakon toga, nakon tih zadovoljstva, se osjeća dobro i želi da još više u tome učestvuje. Sa druge strane imamo dakle ove veštačke, ove izazivače zadovoljstva koji izazivaju u stvari uništenje zdravlja i posle toga čovjek doživlja pakao. Da pređemo na neke od ovih poznatih droga, reci mi, za kokain, kakav je osjećaj kada se takva droga konzumira? Šta, jesi u euforiji ili... Pa ne znam, misliš da si najpametniji, da si najbistriji, da to isto takav počne. Svaka droga to početne ima. Da je upravo to. Zato se istražuje, ideš sa slabije, pa ideš na sve jače i jače. Kad ti ova dosadi, ti tražiš normalno nešto jače, tako i kokain isto. Ali kokain ima je nedostupno. Kokaina nema skupije i... Ali ima i to se znači, sad ima svega. Da, pa kokain je poznat kao droga ovih glumaca i pevača. Da. Dobro si to opisao, znači oni se... Po desno pobira, ti ego, znači ti postoješ takav egoista da narcis, strašno nešto, ne vidimo da on misli da je najpametniji na i on to u početku misli, on u početku možda to stvarno jeste, ali to je veštački. To je veštački i to ne traje dugo. I evo da, iako postoje razne droge, da kažem nekoliko reči o heroinu. Šta su glavne osobine heroina, nekako destruktivno delo, znamo da on uništava čovjekovo zdravlje, ali kakav je osjećaj kad čovjek ubrizga u svoje telo heroin? Kako se osjeća? Videli smo ove prethodne droge, kako čovjek to proživlja, šta je to, euforija neka ili kako to? Pa, kao neko blaženo stanje, tako bi to kao nešto, smirite skoro, ne može ništa da ti iznervira, znači ti bežiš od realnosti, od pravih problema, bežiš u sve tog heroina i tu ne može ništa ti poremiti, da ti iznervira da i vremenom ti se gomilaju problemi koje ti ne rešavaš, tebi treba sve veće, veće i veća doza i na kraju. Pa da, onda bi slobodno mogli da kažemo da je heroin zove savremene ljude koji žele da beže od problema. Da, znači, oni prihvate... Da se suoče sa tim, da. Da, i u stvari idu na taj način u smrt. Da. Mislim da je ovo zaista bio jedan jako dobar, najbolji opis droge koji sam do sada čuo za svaku od ovih vrsta. Iako postoji brojna literatura koja se bavi ovim, ali pošto savremena medicina je pod kontrolom farmaceutske, slobodno da kažemo, mafije, ovakav jedan pristup je zaista jedno veliko svetlo za sve one koji budu gledali ovaj program. Sljedeće pitanje koje želim da ti postavim vezano je za jednu stvar koja se javno ne iznosi, a koja je među ljudima koji se bave ovom problematikom, da kažemo, poznata, mediji o tome ne govore. Dakle, postoji jedno mišljenje u svetu da problemi, ako tako možemo da ih nazovemo, znači oni ih ne nazivaju tako, ali očigledno, znači problem droge ili problem greha, znači problem droge, problem prostitucije, problem pornografije, problem svih destruktivnih aktivnosti koje ljudi upražnjavaju, postoji jedno mišljenje da to jednostavno ne može da se spreči i pošto to ne može da se spreči narkomanija, ne može da se spreči prostitucija, onda hajde da to legalizujemo, kažu ljudi, znači hajde da tu drogu prodajemo, ali da postoje tačno određeni kriminalci, da postoji podzemlje koji će to da distribuira i da oni plaćaju reket ili da plaćaju porez državi, a država će da ih štiti. PDV. Da plaćaju PDV, znači neki kriminalni PDV. Znači, ne možemo da se borimo protiv, kaže država, ne možemo da se borimo protiv narkomanije i prostitucije, ali da legalizujemo po znacima navoda, znači prvo će da bude ilegalno, postojeće podzemlje koje će to da kontroliš, oni će nama da daju procenat, a oni će to da vode da tu ne budu sukobi između klanova, nego da to bude uređeno. I
kada onda i broj narkomana i ljudi koji upražnjaju prostituciju dostigne jedan visok nivo, onda se uvode zakoni, onda se to legalizuje kao u Holandiji i u nekim drugim zemljama. Pitanje za tebe, da li na osnovu onoga što si ti video i što si ti doživio i što ti znaš, da li si došao do zaključka da konkretno u našoj državi, znači nećemo se bavimo sa drugim državama, ali ti si ovde živeo veći deo svog života, pretpostavljam, da li si došao do zaključka da ovde, kada je u pitanju distribucija droge, postoji jedan uređeni sistem koji je kontrolisan i, ajde kažemo, zaštićen od strane, odnosno država zna za njega, ne možemo da se borimo protiv toga. Nema rešenja, da. Nemamo rešenja, ajde nek to funkcioniš, ali da bude bar uređeno. Da li si ti stekao zaključak da je tako i kod nas? Da. Znači jeste? Jeste. Ja mislim da jeste. Ono što ste videli, ja te samo pitam ono što ti, znači ti misliš da jeste. Reci mi, da, to onda znači i da jednostavno policija tu može da se meša na određeni način i do određene mere, znači... Koliko je njima dozvoljeno. Koliko je njima dozvoljeno. A koliko nije, tu ljudi ne mogu ništa. Da li je policiji dozvoljeno da se ona meša? I koliko se policija meša? Pa, meša se koliko im je dozvoljeno. Koliko im je dozvoljeno? Da, koliko je njima dozvoljeno. Oni ljudi rade svoj posao, šta će. Radili bi oni sigurno bolje. Samo da im je bolje, da im je više dozvoljeno. Da im je više dozvoljeno. Nego tu imaju neke više institucije. Manipulacije su velike, pa veliki novac se to obrće. Meni, na primjer, trebalo minimum 2000 dinara dnevno. To je znači mjesto sada oko 20 eura? I tako 5 godina, ja sam se 10 godina drogirao heroinom. Prije toga sam eksperimentisao sa raznim tim drogama. 4,5 godine sam bio na igli i oko 2000 dinara dnevno mi je trebalo samo za drogu. Po cigari to ne računam, nego samo znači za drogu. Oko 2000 dinara dnevno mi je trebalo, znači ja. Nije trebalo dnevno da budem normalno, da ne i više kad se počastim eto, toliko. Da. Koliko narkomana ima u Srbiji, puta 2000 dinara samo, to je neki minimum. Da. 2000 dinara, ima ko više troši, ima ko manje troši, ali neki prosjek neka bude 2000 dinara, velika para se tu vrti i ja sam napravljen za policiju, ali sigurno to mogla, ali šta će. 2000 dinara je, da kažem, za Hrvatsku, to je nešto malo više od 20 evra i... Kako to izgleda kad policajac uhvati nekog dilera droge, kako to onda dalje izgleda? Procedura je, taj diler droge brzo biva pušteno, očigledno da je i sudstvo korumpirano. Pa znate šta, zato što policajac bi radio svoj posao, mu hapsi dilera i diler uvijek stigne kod istog sudija i taj sudija je lakše podkupiti jednog sudiju nego podkupiti, ne znam, cijel sud. Ili najvjerojatnije da ti ljudi, policajci, ne bi se ni bavili tim poslom da su lako podkupili. Ima koji jesu, ali ja smatram da 95% nije. Jer ljudi su tako, nisu školovani, oni su, ko što se meni odabra da bude narkoman, tako su meni odabrali da budu policajci. Znači čovjek smatra, on je borac, on se bori za neku pravdu. I ja mislim da ti ljudi bi radili svoj posao, samo da to nije tako. Oni njima jednostavno to nije dozvoljeno. I onda svoj posao trude se, šta će? On, na primjer, uhapsi tog narkomana ili narkodilera, svejedno, ovaj dođe kod sudija i ga pusti. On ga opet uhapsi, ovaj opet kod istog sudija, sudija ga oslobodi, ima da neko minimalno kaznu smiješnu, šta će čovjek, i on ima svoju decu, ima za koga da brine, neće da stavlja možda glavu u torbu, da izgubi glavu, što kad će ovaj opet da ga pusti. I tako se to dešava. Da. Ima sigurno, nadam se da će biti bolje sve to, da će se iskristalizovati sve to, iskristalisati i da će konačno nešto se konkretno da se uradi po tom pitanju, jer ovo je strašno. Kod nas je, na primjer, Kosovo dole, Albanija zna se da su glavni distributeri heroina u svetu. To je u srcu Srbije, Evropska Kolumbija. Kolumbijci truju Ameriku sa kokainom, a ovi, kako se zove, Albanci, Evropu sa heroinom. Sve ide preko nas. I Turska, sve ide preko Srbije. Srbija je tu, to crevo, usko. I sve ide preko nas, zato je to tako. Kod nas je najtenji heroin u svetu. Ne baš u svijetu, tamo gdje je izvor, gdje su izvorišta, druga priča, ali ovdje u Europi, ja mislim ovdje da nema jeftinije evo kod nas. I kvalitetniji, i ne znam, jači, ne znam. Sada da dođemo do tačke koja je vrlo bitna, a to je tačka tvog izlečenja. Znači, ti si u jednom trenutku došao do zaključka da treba nešto da promeniš u životu, je li tako? I šta si u tom trenutku onda, kako je to išlo? Čitao sam u sve dok misterije su bile novine, probao sam institucije, bio sam u Drajzerovoj. Ubrzo posle toga dobio sam ambulansko lečenje kod mene u mestu.
i ovaj, kako se zove, imao sam te infuzije, sam primao glukozu, onda ne znam kako nam rastao i kako se zove, dobio sam te lekove za smirenje, ubrzo postoga sam ja overio. Šta si overio? Overio. Znači, predozirao si? Da, predozirao, da bio sam na VMA, na toksikologiji. Ja sam primao, kako se zove, te rastvore i to je sreo me dečko tu ispred ambulante i dao mi, ja sam otišao kući i uzem, mogu sam da ne uzmem. Šta, šta da ne uzmeš? Prva druga. Da, da, jer ja sam izašao već odmah oko možda 5-6 dana, do nedelju dana, sam bio čist od heroina, otrukali su me lekovi. Ja sam samo taj heroin dodao preko tih lekova. To kad si bio na VMA, kad se predozirao? Ne, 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 to kad sam se predozirao, izašao sam, iz ambulante, dečko mi je dao, ja sam uzeo, u to vreme sam išao na to ambulansko lečenje, otišao kući u Verio, posle sam došao na toksikologiju. Aha, znači ti si išao, ti si hteo da rešiš problem, otišao si, bio si na ambulansko lečenje. Da, no ne, ja sam se prijavio, rezervovali su, rekli da nema mesta. Nema mesta. I ti si onda? Blokirao me, prepisali su mi te rastvore i te lekove, ja sam primao ambulanti kod mene u mestu. A u tome si išao svaki dan da primaš? Da, i dečko me sreo ispred, dao mi, ja sam uzeo, nisam morao da uzem, ali to bio sam. Dao ti heroina tako? Dao mi heroina. Ti si uzeo već, malo veću dozu? Da, joj. I sam bolio. Šta znači, za oni koji gledaju ovaj program, ne znaju taj termin, da objasniš taj termin overiti, šta znači to overi se? Umro. Baš umro. Jedva su me povratili u komi sam. Znači ti si bio... Staje pluća, staje sve, prestaje dobro kiselnika u mozak i umiraš. Ti si, ajde kažemo, bio klinički mrtav, što se da, kaže. Da, jesam. I šta onda, to je onda iglo u srce, adrenalin, tako? Da, onda su to oni oživili na VMA. Ja sve su na VMA na toksikologiji, njima sam zahvalan, isto nisam spasili život. Ali i tamo su isto rekli, dakle, teško da ima pomoći da tu izlečenje, teško da nema. Prepisali su mi opet lekove, ja sam opet pio lekove, nemam te lekove kad piješ i kad prestaneš da ih uzimaš. Vremenom ti oni do sad, isto koji su ove droge koje... Hoćeš da kažeš da ova klasična medicina, ne, tu nema pomoć? Ne, ja mislim da nema. Ima neki mali procenat, daj Bože, da, ali jednostavno ne. Ono što si ti vidio nema? Ne, nema, ja znam na svojoj koži da nema. Jer ne može taj doktor da mi prepisuje meni terapiju. Kad ne znam nikoliko sam ja uzimao dnevno, niko me to nije pitao tamo, nikoliko sam uzimao, nikoliko, pitali su mi koliko dugo uzimao, da li uzimam gram ili pola grama dnevno, ili koliko je taj heroin jak. Nema, mislim da samo na suvo ima izlečenje, na suvo, to se zove samo izlečenje. Bez ikakvih lekova, bez ičega, znači radom, samo rad, disciplina. Poverenje Boga. I u crkvu da se ide redovno na molitve, na liturgije, na priča sa tim popovima. Reci mi, ti si, i onda kada si vidio da tu, što se kaže, leba nema, da. Kako si, kako onda dalje teklo to, kako si saznao za i došao? Imao sam još jednu tu situaciju čudnu, po svega toga, ja sam dva puta uverio, to je bio prvi put, drugi put sam završio u Kovinu. Ovdje u Kovinu, u neuropsihijatrijskoj kliniku u Kovinu, isto na taj način, isto sam uverio. I tu sam nešto se kopricu pokušavao da se lečite i... Nešto sam sam pokušao, kao uzeo sam neke lekove pa probao da se skine, nisam uspeo, to niko ne može da uspe na taj način. Volio bih da upoznam nekog ko uspeo, ja smatram da je jako teško i da možda, ne znam, ja mislim da ne može. Da, i da skratim priču, završio sam... Ne možeš da kratiš priču, slovno ti priče i detalje, da, bit će to interesantno gledat sve. Sve što mislim da treba reći. Završio sam, kako se zove, u Kovinu. To je bilo drugi put? Drugi put, da. Kad se zove? Da, to, ali iste godine se desilo. I, ovaj, i tamo su mi isto prepisivali tamo neke terapije koje ja nisam normalno hteo da pijem. Čak sam se i pođapao s jednom doktorkom. Jer ja o mom problemu znam više nego ona sam. Ne znam, ona žena nikako. Funkcioniše ta droga, ni kakav je to stimulans, ni, ma ništa, nisu meni davali neke lekove za šizofreniju, ja sam odrepio još više tih lekova. Ja, pojma nije, na kraju sam odbio terapiju, zbog toga sam imao veliki problem, nisam to jednostavno da pijem to što mi daju čovječe. Ja njoj treba da kažem šta ona meni da prepiše, šta je zamjena za heroin. Ona žena ne zna, jednostavno ne zna, nije ni ona kriva, oni ljudi nisu upućeni u taj problem. Eto i to je jedan isto propust države. Oni ljudi ne znaju, oni su radili sa alkoholičarima, sa šizofreničarima, sa ja kad sam stigao, oni ljudi ne znaju, jednostavno ne znaju, ona meni prepisuje nešto za šizofreniju, ja sam umislio da su li tri neki, poludeo sam tamo, lepio sam od tih lekova i najgore što sam ja bio
malo tamo tunčicu svestan sam bio da kažem ovo ljudi pre dosta više od njih krila tim lakovima. Samo dođe i kliknuti lakovima, najlakše nekom dati lek. Najlakše nakljukaš ga lekovima i to je to. I na kraju mi prepisali to nisam pio. I da, izađem iz kovina. I bio sam miran jedno 20-25 dana, možda mjesec dana. I opet se ljudi. Izađem. Prvi put kad sam izašao iz kuće, ja sam uzem. Izađem kući i to pričao s mojim ljudi, ja nemam više, ne mogu, ja moram da idem. Ja ne vidite, baš sam rešio sad, rešio sam nekako, moram otići. I pročitam zdravstvo Anislava. Čitaš ovo? Ugleda sve dok misteri, pročitam da postoji taj centar, da uopšte to kad je... I da je u izgradnji još centara i i on je tamo. Kako, odiš direktno, znači? Otišao tamo i nisu me odbili. Bez prethodne provere, bez ikakvog, znači oni nikog ne odbijaju, bez prethodne provere, bez ikakvog, ne, nisu me vratili ljudi. Ja sam se, nisam se njavio, ja sam samo otišao. Tečan na odvezu, ja sam se pojavio, ljudi su rekli, potpiši to šta. Sve mi pročitali, izlistali šta treba da potpišem, ja sam potpisao. Sve su me pozorili na vreme. I da postoji za vreme, će mi nego ovako, zna se šta se ne smije. Da nastaneš na drugog, da se svađaš, da praviš bilo kakav problem, da postoji fizičko kažnjavanje u ekstremnim slučajevima. I ja sam to svjesno, ja sam to potpisao, zato što to stvarno tako jeste. Ti tamo znaš šta ne smiješ. Isto kao što ti kad završiš terapiju, ti znaš da ne smiješ da uzmeš drugu. Ti ako ne možeš da se uzdržiš, da se ne posvađaš sa nekim ili da ne zapališ cigaretu u sobi, ima nepušač. Ja, na primjer, sam tamo prestao da pušim. Zašto bi ja trebao drugi? Ili, na primjer, da povučeš vodu. Za sve osnovna higijena, znači to nisu neka pravila vanzemaljska. Nešto najjednostavnije, tamo veliki broj ljudi mora da bude takva disciplina i higijena. I na vreme ja sam sve to propisao i ljudi su mi mnogo pomogli. I eto mi sad. Kad sam otišao tamo, znači imao sam 64 kg, sad imam skoro 90. I bio sam totalno rastrzan, pokidan, ko kad razbije to gledao. Ništa, nisam mogao da sastavim dve rečenice, nisam imao ništa, totalno psihički sam otišao osjetio. Jel možda nam kažeš kako je izgledao taj proces? Znači ti si sad tamo došao, verujem da će to biti korisno onima koji budu gledali ovaj program, zato što zlonamerni ljudi su koji uništavaju, koji dilaju drogu i koji rade najgnusnije stvari u našoj državi, oni su na jedan vrlo prljav i drzak, da ne upotrebi neku težu reč, način se obrušili na to lečilište Crnu Reku. Ono da kažem da biblijska zapovest govori da je u ekstremnim slučajima potrebno da se primjeni jedna kazna koja se zove bičevanje, znači do 40 udaraca biča prema Božoj zapovesti je potrebno da se u određenim situacijama primjeni nad onim ko se ponaša destruktivno. I postoji jedna izreka u Bibliji koja kaže da modrica od batina i bol koji prodire do srca jesu lek zlome. Znači, za neke zle ljude batine mogu da pomognu. Na drugom mjestu se kaže u Bibliji ko žali put mrzi na dušu sina svoga. Znači, treba delovati preventivno da naša deca ne budu da ne izazivaju samo uništenje i da ne uništavaju sve oko sebe, da nas vidimo da se ti zakoni, Boži zakoni se ne primenjuju i vidimo da ovaj svet ide u samo uništenje, u propast. Znate šta? E sad... Izvim što sve recirakiram. Sistem modernog ratovanja je udariti u koren društva. To sam ja do sad zaključio. Znači, svima kome to govora, šta će generacije koje su do sad radile, kad budu došli ovi koji su znaju da je 80% neopravda, ne znaju da se potpišu. Ne znaju ništa, ne znaju ništa, to je strašno, omladina, ne zanima ih ništa. Jednostavno su mi zainteresovali. Njih samo interesuje... Ništa, pa ono što ne treba, to ih zanima. Ono što ne reklame. To im se plasira. To se plasira i to je tako. I zbog toga što je manastir Crna Reka, odnosno lečilište Crna Reka, u pitanju lečilište... Da, to je rehabilitacija. Rehabilitacija centar Crna Reka, pošto je, mislim da je dobro da kažemo nešto i o tome, ne samo zbog napada na taj centar lečilišta, nego i zbog toga da ljudi koji će gledati ovaj program bit će im od koristi da se upoznaju sa metodama koje se tamo rade. Znači,
Kako je to izgledalo? Ti si došao, ti si potpisao, tvoj rođak koji te je dovezao, on je otišao kući, da. Ti si ostao tu. Kako je to onda bilo? Šta, dobio si svoj krevet, dobio si zadatke, da. Šta će da radiš? Ne, u početku ne radiš, u početku ti saradnici pričaju sa tobom, upute tu ceo sistem. Nema tu na to, napriđaju i stari momci koji su već se oporavili, koji su se vratili sa vikenda, inače sa 6 mjeseci se ide na prvi vikend. Koji su se vratili sa vikenda, koji su bistrije glave, koji mogu nešto da te, oni polako postepeno sa tobom rade, jer kad bi sve odjedno ne vare, postoje, jer čovjek je tu totalno konfuzan i što sam rekao, polomljen ko gledao, nema šta ima da to polako stavlja, delić po delić, postoji sistem koji u početku dobijaš neka lakša poslušanja, pa sve teže i teže kako fizički zdraviš. Postepeno ti se daje nešto da radi, da stekneš nove radne navike, da se većina koja dođe, znači higijena je sveta na nulu kod narkomana. Higijena je strašno nešto koje... Šta to znači na nulu? No, na nulu i ne kupa se, ne pere zube, na ono osnovno, nema vremena za to narkomana. Zato što ili urađen ko pas ili u krizi. On treće kod narkomana nema. E, znači, u jednom slučaju nije normalno. Nije normalno kad je u krizi, nije normalno kad je urađen. On nije normalno, to nije normalna osoba. Ono nema normalna shvatanja. I onda postepeno se to tamo dovodi u red. Ti saradnici koji rade sa tim momcima koji već imaju iskustvo, oni su isto narkomani lečeni, koji su ostali tamo da pomognu drugima, žrtvovali se da ostanu tamo da pomognu drugima i rade sa tim momcima. Posto polako ih uvode u sistem postepeno, pa se vidi ko ima kakve sposobnosti, šta on može da obavlja, da li će biti u kuhinji, da li će raditi fizičke poslove. Ništa nije prisilno i nasilno. Sve je na dobrovoljnoj bazi. I koliko možeš, niko te ne biče od tamo, ali koliko možeš, toliko radiš. Ako ti nisi sposobno da nosiš 50 kg, niko te neće terati, ima ko može. E tamo se učimo da pomažemo jednim drugim. Uopšte, kad izađeš ovdje, da budeš korisnom član zajednice jedne, da budeš čovjek, da ne budeš stokan, to da budeš čovjek, zato da najjednostavnije da kažem. A sad kad ovo pričaš, sjetio sam se jednog mog prijatelja koji je jednom prilikom dospeo u zatvor, eto, ima je neke probleme u životu i napravi neke incidente, potukao se povredenog čovjeka i bio je 6 mjeseci u zatvoru i to je za njega bila dobra lekcija. I on mi je rekao da je u tom zatvoru upoznao bolje ljude i stekao bolja prijateljstva i da mu je bilo jako teško kad je trebao da napušta zatvor, jer toliko se zbližio s tim ljudima i toliko je u zatvoru, zato što u zatvoru postoji red, postoji disciplina. Van zatvora, kaže on, nema reda, to je haos, ludilo, anarhija. Kaže, ovdje postoji red, ovdje smo prijatelji, družimo se, pomažemo se. Pitanje za tebe, tvoje iskustvo u tom rehabilitacijom centru Crna Reka, da li si se ti tamo osjećao, baš kao i ovaj moj prijatelj, nismo se dogovarali da ću ovdje te pitam, to je samo da potvrdiš. Da li si ti imao neko tako, da li si ti doživio nešto slično, da si se sreo sa ljudima koji su ti zaista prijatelji? Da si sreo prijatelje koje nisi do tada mogao da imaš? Da, tako, jer kako se zove, tamo pomalo ti se vraća neko osjećanje, tebi kao tebi, koja se otupela korištenjem tih narkotika i sve, i odbačen si od svih, totalno, tamo si opet prihvaćen u jednoj zajednici i osjećaš se kao koristan član jedne zajednice, opet se navikavaš da budeš koristan član jedne zajednice. Tamo maske padaju, to je zatvorenog tipa, isto koji je zatvoren, nema maske. To si što si i nema. Ovdje maska gdje ljudi glume. Ovdje svi ljudi glume. Svi glume nešto, ne znam, neko ludilo glume. Tamo nema maske. Tamo smo svi na jednom prostoru i gledamo svi jedni drugima da pomognemo. Jer svi smo u istom sosu, svi smo u istom problemu, isto kao i zatvor. Jednostavno zatvorenog tipa i tu moraju maske da padaju. Ti možda jedno vrijeme, kratko možeš da se folijeraš, a to sad ne možeš, jer i to su jako namazani ljudi. Prošli sve i svašta, nema tamo, prođete, takve stvari ne prolaze. I tamo vremenu naučiš da i napolje se ponašaš tako da jednostavno nemaš te maske. To si što si, ko te prihvati, taj ti prijatelj. Ko te ne prihvati, šta život ide dalje. Da, ali je očigledno da u takvim institucijama kao što je zatvor, kao što je lečilište, tamo se ne toleriše foliranje, mangupiranje, ovo što se danas ovdje... Ne može to, ustano tamo gdje sam ja bio, taj duhovno rehabilitacijalni centar, ne može se povrediti sa zatvorom. Tamo je strogo zabranjena ta zatvorska atmosfera.
Ne, hoću da kažem, u institucijama gde postoji zakon, gde postoji red, gde postoji disciplina, tamo ljudi mogu i duhovno da prosperiraju. Tačno. Evo, moj prijatelj je duhovno prosperirao u zatvoru. Duhovno. Tamo se suoči sam sa sobom. A ne, postoji red, postoji disciplina. Tamo gde nema reda, gde je anarhija, gde dileri droge mogu da... I ti si konfuzan, Kad si ti u nekom uređenom sistemu, gde je nešto, znači najjednostavnije, ovde je sve komplikovano. Kad trebaš lično kartu da izvadiš, ko da vadiš ne znam šta, ko da podnosi, ne znam, za dozvolu za sve šarne. E, baš bukvalno tako su napravili. Tamo sve je onako jednostavno, jednostavan život, jednostavni ljudi, jednostavno sve. I sve je lakše. Iz toga proizilazi sreća kad možeš da uradiš nešto što je dobro, što je jednostavno, da. I male nauči da te male stvari raduju. Kad nekom pomogneš, ja kad nekom sad pomognem, ja sam sreća. A pre sam tu sreću tražio spolje, a on je unutra u mene. I to su me tamo naučili. Odlično. U svom slučaju, evo, videli smo da one stvari koje izgledaju nemoguće, kako kaže u Svetom pismu, što je čoveku nemoguće, Bogu je moguće. Da. Također u Svetom pismu kaže, ko traži naći će, ko kuca otvorit će mu se, evo ti si tražio, dobio si mogućnost, iskoristio si je, sad si zdrav čovek. Odmah da kažem da mi moramo svakog dana i svakog trenutka da se borimo za to, za svoje zdravlje, da ga očuvamo. Znači, ti si sada, što se kaže, seo na zelenu granu, ali zdravlje i sreća je nešto za što moramo da se borimo svakog dana, da ostanemo u tome, jer pozivi na samo uništenje su svakog trenutka. I ako upalimo televizor, ako vidimo billboard, ako vidimo u ovom... Nemo se da prikazuju ratove, prikazuju totalno bolesne stvari koje... Ne znam koga to gleda, ali većinu zanima, koliko ja vidim, kad sam došao da je to ranije, na to nisam obraćao pažnju, što sam ja isti takav. Pa sad ja to, ne da ne mogu da podnesem, ne mogu da budem ravnodušan. Ne mogu ja to da shvatim uopšte, tamo sam je puno ti ljudi koji su radili sa nama, ti popovi. I puno su me naučili, koji stvarno znaju ljudi svoj posao i sad mi te stvari nekako izgledaju. Znači, običan ovaj svet mi izgleda kao neka druga vrsta. Da. Totalno druga vrsta koja ja sam tu kao ulje znači, ne znam, nekome da pričam, sa vama pričam, a nekome kad bi to pričao negdje u nekom kafiću ili kao vam bi mađao kod da sam ulak. Kad bi pričao o zdravlju, o moralu... Uopšte, da, uopšte o tom ponašanju, da budeš dobar čovjek, to je neshvatljivo u ovom društvu. Ako si skop, onda si cijenjen. Ako si dobar čovjek, onda te svi gaze. Onda te svi gaze, ljudi su postali mazohisti. Što ih više muči, što te više vole. Ne ja lično, ne vi, nego tako, sistem taj. Znači, napravili su ovo mazohističko društvo koje valjda jedva čekaju da ih neko maltretira. I onda su valjda srećni, ne znam, da sam ja tako zaključio, ne su da budu sami sebe srećni, što oni traže ne ovdje sami sebi. I to, i znači, ti... I sad ti, znači, kad si došao iz tog centra, da. Kao zdrava ličnost, da. Znači, ti sad ovdje ljude doživljaš kao... kao drugu ust. Da. Pa to je ovaj... I pričam ja njima, ali to ne dopire da njih, nisu svesni. Oni nemaju svesti, oni su mašine, oni su samo u tom mehanizmu, to je jedan onaj, kako se zove, jedan onaj zupčanik mali koji se vrti samo u jednom krugu, on ne pomišlja da se okrene kontra. On samo ide tako i tako ide ceo život i to mu sve. To mu je ceo njegov svet. On ne razmišlja uopšte da malo iskoči, da vidi malo drugu stranu, drugu medalju. Znači, njega to ne zanima. Da. Ono što je važno, što bih želao za kraj ovog našeg razgovora, iako ako da bo biće otprilike da razgovaramo i ovako van ovog programa, a i da snimamo još neku emisiju, ti si mi rekao pre nego smo počeli da snimamo ovaj program, da planiraš da nestaneš ovde gde si sada, nego da planiraš i drugim ljudima da pomogneš, ne samo preko ovog programa. Spomenuo si da... Eto, ako da Bog, da se pokrenu još neki drugi projekti i ja planiram u okviru Instituta za prirodnu medicinu koju ja vodim, a evo i ti kao neko ko je sada osposobljen i naoružen sa određenim znanjem da pomogneš i drugim ljudima. A evo, ako da Bog, bit će prilike da mnogi ljudi koji ima tega potrebna pomoć, a takih je zaista veliki broj, da će moći da se obrate za pomoć i tebi i da
sva ta važna znanja i to veliko, ogromno iskustvo koje ti imaš, zaista to je nešto grandiozno, da će to biti, da će biti prilike da drugi ljudi dođu u situaciju da dobiju ta znanja od tebe i da shvate koliko su ove stvari ozbiljne i koliko su opasne stvari igrati se sa drogom i sa tim stvarima, tako da... Sa životom. Sa životom. Ljudski život. Da. Sorry, to nije život. To u stvari nije život. To nije ljudski život. To je, ne mogu da... Narkomanski život, znači nije... To nije život. Nema to život. Nego što narkoman uče još ljudi pored sebe, uče kompletno svoju porodicu, sestre, braće, ljude, pati, muče, a on pati. Zamislite sad da me daj Bože, ali ja ne bi mogu zamislim svoje dete da gledam, na primjer da mi dođe u krizi ili ja drugiran dođem i sedem sa mojim ručak, kao mi ručak. Oni jadni ljudi, ne znam kako im je taj ručak, da li im ukus unošte. Ja ne znam kako im je bio. Sve te godine samo, taj pakao koji sam ne preživio zbog mene, zbog droge i uopšte. I eto, samo postom, molitvom i radom sam se izvukao. Odlično. Vladane, ja ti se zahvaljujem. Želim ti puno sreće u životu i zaista sam zahvalan Bogu što smo imali priliku da čujemo i da imamo u našoj sredini čovjeka koji je hrabar da progovori o ovim stvarima, neko koji je u celoj toj priči, jer evo vidimo da živimo okuženi, kako ti kažeš, jednom drugom rasom, i zaista to prvi put sam to čuo, ali zaista kao da postoji jedna druga grupa ljudi. A sa biblijske tačke gledišta je zaista tako, pred Bogom postoje oni koji su na njegovoj strani, oni koji su protiv njega. I zaista u ovom svetu postoje, slobodno možemo da kažemo, dve rase, oni koji su okrenuti samo uništenju i oni koji žele da nešto da urade, da pomognu sebi. I to je ono što kaže, mudrost ovoga sveta je ludost pred Bogom. I zaista, to si jako lepo opisao. Zaista, puno ti hvala na ovom razgovoru. A do sledećeg programa, ja pozivam sve one koji gledaju ovu emisiju za više informacija. Gledalci mogu da pogledaju web sajt Instituta za prirodnu medicinu i Centra za prirodničke studije na kraju ovog programa. Zvolim.